pitanja u nastavku Probudi se postavljamo profesoru ekonomije Miodragu Zecu. Dobro jutro, hvala što govorite za Probudi se. Odakle krenuti, evo možda sa pitanjem, ne znam da li ste videli da su N1 radio veliko istraživanje, pravili su paralelu između toga koliko zarađuju ministri ovde i ministri u regionu i pokazuju da i među predsednicima i ministrima vlade Srbije su najmanje potplaćeni u odnosu i na Bosnu i Hercegovinu, i Hrvatsku, i Sloveniju. Šta nam to pokazuje? Pa, to može biti prosto jedno politički stav, da te, kao oni se to žrtvuju za to, ali mislim, postoji regularna plata i postoje paralelni prihodi čitavog niza javnih službenika. I to je teško doznati. Naime, vi radite u ministarstvu za platu 100.000, onda se član nekog odbora ili nekog tela stvarnog ili izmišljenog za atomsku energiju, imate tu još 200.000 i tako. Mislim, trebalo bi doći do primanja. Ali sama činjenica da ljudi misle da se može platom rešiti problem korupcije, ne može se to platom rešiti, to se rešava sistemom vrednosti, sudstvom i tako dalje. Mislite da su plate veće, da ljudi ne bi manje tražili zaobilazne načine da zarade? Ne, to je obrazloženje koje se često čuje. Ali vi imate mito koji se daje japanskom caru, turskom sultanu, šefovima država i tako dalje. To je kulturološko pitanje. To je Austrija mislila da će taj bakšiš iskoreniti platom. I šta se desilo i u Bosni? Pa povećava se plata, povećava se cena i bakšiša. Jer neki si mogao bakšiš da 100 evra, sad neće nikom bez 1000. To sad pričaju po Balkanu, ja nisam vlast, pa meni ne daju. Pa prosto ja nisam to, ali prosto se priča. Znači, prosto javna služba, čovjek se opredeli da to radi i suština jednog društva je, koje na Balkanu ni u jednoj državi nije uspostavljena, da je jasna podela vlasti i da svaki nivo vlasti ima svoj dignitet, to je skupština, recimo, kod nas su skupštine tako, pričaonice, da izvršna vlast ima svoje funkcije, da sudska vlast ima svoje funkcije, da su oni potpuno odvojeni i da postoji javnost koja je to sve skupa na neki način indirektno kontroliše. Evo, vi ste sad u prilogu imali, ti imaš dnevni red, ne možeš doći do dnevnog reda, ne da tu ući na sednicu i tako dalje. Znači, pitanje plata je najbenignije pitanje. Ono ništa ne rešava, rešava opšti ambijent. Da li je u društvu prihvatljivo korupcija ili nije? A mi, što više pričamo o korupciji, ona i dalje traje. Prosto, vakcine nisu delovale, je li tako? E, ali to je sada pitanje, malo pre smo imali temu o plaćanju gradskog prevoza i sa stručnjacima postavila sam i pitanje, je li to kulturološka stvar ili bi svako društvo moglo da se natera da plaća uslugu koju svakodnevno koristi? Da li je kod nas korupcija, mito, bakšiš, da li je to kulturološka stvar? To ima kulturološkog, ali ima i jednog sistema da ti nemaš stvari jasnu državu. Kod nas ima više ovih koji kontrolišu karte u autobusima nego putnika i nikom ne mogu ništa da plati. Vi u Beču niko nikad ne kontroliše nikoga, svi plaćaju karte. Ali kad nekoga slučajno uhvate, onda je to drakonski. Međutim, vi imate društvo u kome je jeftinije izbjegavati pravila nego ih poštovati. To je počevši od nelegalne gradnje. Gde to u Evropi ima da je naknadna legalizacija jeftinija od regularne građevinske dozvole? Ima kod nas. Gde to ima kad vi ne plaćate struju 5 godina da dobijete popust 40%? I ja vam sad mogu, kratka je ova emisija, da to navodim. Znači, to je prosto jedno koncepcijsko pitanje. Ti moraš poslati poruku da ima smisla učiti, a ne kupovati diplome. Šta si ti poslao? Pa poslao si da ima smisla kupovati diplome i onda imaš u javnoj administraciji, pa čitavom Balkanu, ogroman broj ljudi sa kupljenim diplomom, pa čak do ranga ministra. Imaš to. Evo, mi sad imamo situaciju, u Sarajevu se to desilo, da su oni, da je žena sultanija bosanska, šta ja znam, najvažnija žena tamo, ona je žena, očigledno da nema tu diplomu. Ali oni su se bar s time izborili. Izetbegovićeva supruga. Pa, to su, ja ne znam da li jeste ili nije, ali objektivno je izgleda da je ona falsifikovala to. Znači, to Sarajevo se ipak izborilo da tako jedna velika stvar. Ti ovdje ne možeš ni za što da se izboriš. Ti deci daje šansu da je sposoban onaj ko prepisuje, a da je onaj ko uči štreber i budala. I onda se to sve tako ide dalje. I ti u stvari samo teraš svoj sopstveni rep. Mi, naime, kao društvo, što brže se krećemo, mi smo sve dalje od cilja. Ako je to tako, pa znači da nešto nije pogođeno.
da nije nešto pogođeno. I u tom smislu je to i kulturološko pitanje, i vrednostno pitanje, ali Balkan na kraju, a mi u njemu jesmo važan faktor, tako funkcioniše i zato je on tu gde jeste. I zato vi kad pogledate nivo razvoja i tako dalje, imate 4 zemlje koje se vrte na dnu i međusobno se bore za zadnje mjesto. To su Albanija, Severna Makedonija, Srbija, razumijete, i Bosna i Hercegovina. Kad statistika to pokazuje, onda su posle pitanje ljudi, Bože, pa zašto je to tako? Pa zato je što je. Kad učiniš, kad promašiš voz, sve stanice su pogrešne. Da. E, sad je samo pitanje ko nam bira taj voz. Dakle, odakle to kreće? Ja. Pa ne, dakle, ja idem peške, ja voz ne idem ovdje. Ja zato nigde nisam ni stigo. Ne, malo pre kada ste pričali tolerisanje tog prepisivanja, pa to se kreće od malih nogu. Dakle, nije, ne određuje vlast, nego taj tu učitelj ili nastavnik. Vi kažete, jedan od vaših posljednjih izjava... Ma kako ne određuje vlast? Pa vlast je napravila sistem da ljudi koji su najvažniji, možda, ne govorim ja to zbog toga što sam ja bio profesor, vi imate 50 godina ponižavanje položaja učitelja da bi došao sad do toga da deca tuku nastavnika. Da, vi ste pre neki dan rekli, jadno je. To je država uradila. Znači, jedno društvo u kome nije učitelj stup, znači koji te uvodi u život, uči to životu, da nije cenjen deo društva, to smo mi davno uradili. Nismo mi to juče uradili. Sad stižu, što kažu, plodovi onoga što smo mi investirali. Mi smo investirali da to služi za sprdnju. I onda se propale su škole, pa su propale ovo i tako dalje. I to je se desilo. E, a zašto je umanjena vrednost i pozicija učitelja? Zato što je potplaćen, zato što je često stranački uslovljen, zato što su roditelji postali mnogo agresivniji u donošenju nekih odluka što se... koje nisu mnogo, njihove. Trebalo bi danima da se o tome raspravlja, ali objektivno ti saopštavaš da kompetencija nije najvažnija stvar za uspeh u društvu, nego lojalnost. Lojalnost. Ako je lojalnost, onda tebi kompetenciji ne treba. Ti si naš čovjek u nečemu, naš si čovjek u opštini, naš čovjek u bolnici, naš si čovjek u EPS-u, naš si čovjek. Tebi kompetencija... Znači, ti ne napreduješ po osnovu kompetencije i zato ti imaš problem. Kad pogledaj strukturu, oni koji odlaze, oni odlaze da unovče svoju kompetenciju. Ne ide oni tamo što i neko voli, što su članovi neke organizacije. Oni idu na tržište. Ali mi imamo potpuno suludu situaciju da iz najbolje škola deca odlaze iz inostranstva i se zapošljaju u uspešnim privatnim kompanijama. Iz ovih škola koje su sporne, oni uhljebljenje traže po opštinama, na cijelom Balkanu, po vladi Srbije, po vladi Bosne i Hercegovine. Pa ovo je sad u Bosni sprdnja, Travnik koji ima više univerziteta nego stanovnika. Razumete? I tako dalje. Prosto stiče to na naplatu. Ja sam više puta rekao, ja bi ovim političarima, cijelom Balkanu, ja bi samo obavezao zakon i ustao da se leče kod onih doktora koje su oni birali. Da ne da idu oni u Ženevu da se leče. Da ti njemu daju inekciju, pa se onda ne bi moglo desiti umjesto krvne plazme da dete, da bolesnik dobije plazmu keks. Što je neki dan, ja čitam u novinama, ne znam da li je laž ili nije. Znači, ona, sestra se zaposlije, ona daje plazma keks umjesto krvne plazme. Eto. Teško nam je da poverujemo u tako nešto. U to? Tu si ja čitu novinu, ja ne znam da li tačno. Da, nemojte verovati novinu. Dakle, ali da, pre neki dan ste rekli, jadna je država u kojoj profesor matematike ne može da zaradi koliko i pedikir. Pa ne može. Ne znam da sam to rekao, ali to je dobro rečeno. I sad ćeš na kraju ostati bez kapitalne stvari, nema više ko predavati matematiku. Znači, ti imaš dve nauke. Prave nauke. To su matematika i filozofija. Onda idu fizika, hemija, biologija i tako. I sad se tu niko ne opisuje, svi se upisuju na nešto deseto i tako dalje. Ali mora država imati profesore matematike. Mora. I ona i neće imati. I oni matematičari se najbolje zapošljavaju IT sektoru. Najbolje se zapošljavaju bankama. Razumete? I ako je profesor tako podcenjen od zanimanja, govori o srednjoškolskim profesorima, iako je to saopšteno da znanje uopšte nije bitno. Znači, imate društvo gde je znanje dignuto na pijedestal. Imate društvo u kome znanje se smatra gubljenjem vremena.
I onda dobiješ to što dobiješ. To nema spora da to ide u tom pravcu. Mi smo došli onda gde smo pošli. Govorim za čitav Balkan, ne mislim sad da je Srbija tu. Srbija se to uklapa u tu sliku. Da. E, hajde da se osvrnemo na ekonomsku situaciju. Dakle, svi govore o inflaciji, govore kao o globalnom problemu. Međutim, evo posljednjih možda nekoliko nedelja ili možda nekih mjesec dana govori se o tome kako se tamo inflacija stabilizovala i sada onaj argument naših političara da smo mi u stvari uvezli inflaciju sada ne stoji, zato što se u svetu polako neki parametri vraćaju u normalu, a kod nas nikako. Kako onda vi to objašnjavate? Pa, prvo, ono što je važno reći da je cijeli svijet upao u jednu veliku konfuziju iz koje ne zna kako će izaći. Onaj ko štampa nemilice novaca, to je radio američki Fed. Ti koji to znaju, jel tako, oni su znali ili morali su znati da će to izazvati katastrofalne probleme i u samoj Americi. Da bi sad rešili inflaciju, ti dižeš kamatne stope, što je regularan cilj, i onda ti jedna za drugom bankrotiraju banke i dužnici. Znači, zašto? Zato što si ti mogao da štampaš novac koji je curio prema drugima. Ti razvodnjavaš i ti truješ vodu na izvoru, ali ona se pije u Bangladešu. E sada, pošto učešće dolara u svjetskoj trgovini ipak pada, onda se to pojavljuje, već i kod nas se ta mutna voda pojavljuje. Znači, to je jedna stvar. A druga je stvar, političari su umešni toliko koliko mogu da obrazlože zašto nešto nije. Znači, vi imate društvo, imate školu, recimo. Kad vama dođe student, on ima 1000 razloga koje će ispričati zašto on nije učio. Ili kaže da je učio, a ja ga pitam da li je naučio. A onda je to u policiji ima strahovito mašte i mi sad objašnjavamo uvoznom inflacijom. Pa kako smo ju uvezli? Ako imamo najbolju odnose sa Rusima, sa naftu, kako je kod nas benzin skuplji nego u Nemačku? Nego u Sloveniji. U Crnoj Gori oni nemaju dobro odnose sa Rusima, pa jeftiniji benzin. Kako? Primer, pa to kako? Pa šta ja znam kako? Ja se isto čudim. Ili nemamo najbolje odnose, ili imamo enormno visoke akcije, ili nešto. Sad je to pitanje izučavanja pojedinačnog problema. Znači, a kako možeš ako ima 2 lavora vode, u jednoj je temperatura 15 stepeni, u drugom je 30. I kad prelivate iz 15 u 30, ne možete ga zagrijati, ne možete povećati. Ali pitam vas kako, zato što su to nama, običnim građanima koji se ne bavimo ekonomijom, večne nedoumice. Zbog čega je kod nas hrana skuplja, zbog čega je kod nas benzin skuplji? Ima 1000 razloga. Jedan je, recimo, što imamo mi oligopolsku strukturu trgovine. Što smo mi u poplavi davanja dozvola za trgovanje i okrenuto stranu investicijama koje su sada metafiziko koje ne smiješ da diraš. I onda kad malo pročačkaš, ti vidiš, dobio si fabriku, a dao si 30 godina platu tim radnicima. Ako je to tako dobro, što to svi ne daju. I obeshrabrio si domaće proizvođače, odakle bismo mogli da koristimo... Ili kad uzmeš cenu maslaca, recimo, u istom lancu u Srbiji ili u Hrvatskoj, tamo duplo jeftinije. Tako pričaju ovi što se bave tim cenama. Da, efektiva je izašla sa tim istraživanjem. Ako je to tačno. Ili, kako ti objašnjam da je cena belog luka, šta je, 3-400 dinara, koliko je to, šta je to uvozno? Mislim, i tako dalje. Mislim, razumete, mora se pitanje konkretizovati da bi se to, ali da je inflacija kod nas veća nego u svetu, jeste. Ono što je, ali zašto je politički? Ti politički stalno govoriš o euru. Ti ne govoriš o realnom dohodku. Znači, jedno je nominalni dohodak da sam ja dobio 500 evra ili 1000 evra. A drugo je pitanje šta ja za ti 1000 evra mogu da kupim. Da li mogu da kupim više benzina nego pre 10 godina? Ne mogu. Da li mogu više da kupim prasića? Ne mogu. Da li mogu... I tako dalje. Sad idemo od konkretna slučaja. Ja možda promašim nešto. Ali objektivno, znači, realni dohodak je ključni. Ali ti stalno u politici imaš jednu zbirnu cifru, to je apropo onoga... Što mi sada imamo društveni proizvod kao Hrvati, pa Hrvati ima duplo manje. Ili Kina ima društveni proizvod koji se približava Americi, ali Kineza ima 1.300.000.000, a Amerikanaca 350.000.000. Ti uvijek možeš da manipulišeš podacima. Ja, čime se najčešće manipulišu? Čime naši političari najviše manipulišu kad su ti ekonomski podaci u pitanju i u kojima oni... suštinski ništa ne slažu, ali to za nas krajnji korisnik ništa ni ne znači.
Pa dobro, oni ljudi proizvode politički proizvod. Oni imaju politički marketing. I ti kad kupuješ i frižider, kad bi sve bilo tačno, ono što se kaže, on kaže ono što favorizuje taj frižider i vi kad ga kupite, on otpada u vrata posle 3 meseca. A on nije pričao o vratima, on je pričao o nečem desetom i tako. Prosto je to politički marketing i oni ljudi su umešani da to rade. Naši ovi su vrlo umešani. I to im se mora priznati, taj stepen maštovitosti i tako dalje. Ali ono što je zbirno posmatrano na kraju, samo dve su stvari ključne. Jesi li ti, pomeraš se sa dna prema vrhu ili ne pomeraš? Ne pomeraš se. Jel ti se više stanovništva iseljava nego što se useljava? Iseljava se više. Jel ti više ljudi umire nego što se rađa? Umire. I je Srbija sve manja i manja? Jeste. I to su neka tri kategorije koje se ne mogu sporiti, ali to se izbegava. Tako da je prosto politika i u svijetu to tako funkcionira. Pa svijet je ušao u ludilo. Ti više ne znaš o čemu se tu radi. Mi smo na pragu globalne katastrofe. Svi misle da će se završiti na jedan način, ono se možda završi na sasvim drugi način. A šta će doneti ta katastrofa? Pa vidi se da se svjetska atomskim oružjem. I šta će onda biti? Ili planeta ipak jedna. Znači, a u ekonomskom smislu, na nedavno održanom biznis forumu na Kopaoniku, gospodin Zoran Drakulić je rekao, pa nas će, sad ću parafrazirati, tek udariti tsunami. Ljudi, vi niste svesni da mi u krizu još nismo ni zakoračili. Dakle, šta je to što se predviđa? Šta ekonomski parametri predviđaju? Pa zato što ti manipuliše cenama, nadnicama i cenama resursa. I ti... Ovdje se godinama ne može uspostaviti normalni portfolio na nivou pojedinca, na nivou preduzeća, na nivou države. Šta ti trebaš da postaviš? Ti imaš dva kriterijuma. Jedan je prinos koji ti neka imovina nosi, a drugi je sigurnost. Ti si poremetio potpuno i ti sad imaš haos. Primjera radi, na cijelom zapadnom Balkanu imaš da ljudi beže iz novca. Znači, novac je imovina koja ništa ne vredi jer su kamatne stope na štednju bile nule. Stalno se priča o investicijama kod nas, a kako ćeš investirati ako ne štediš na nivou preduzeća, na nivou državne poduzeća. Znači, dobit ćeš nečiju tuđu štednju. Zašto bi Nemci štedili, a mi da ne štedimo, a mi smo pametniji. I onda ljudi će potpuno pogubiti svoj portfelj i ljudi ulaze u proceduru gdje neće imati stabilnost. Uće svi sad će kupiti stan misleći da će Rusi dolaziti bezgranično i da će cijene stanova skakati. Šta ako se povuče? Šta ako sutra, šta ako sutra počne povlačenje investicija? Naš kurs je apresiran koji se hrani neto deviznim doznakama i velikim prilivom stranih investicija. Dođe on, donese milijardu, promeni su dinare i mi smo jedna od retkih zemalja koja ima apresirani kurs nacionalne ekonomije, zato sva vlast govori o plati u eurima. Jedna od najuspešnijih država u globalizaciji opšte, to je Kina, koja je najbrže rasla, ona ima po američkim stanovištima, po stanovištima svih ostalih trećih, pocijenjeni kurs nacionalne valute, jer ona je naštimana da izvozi. I ona se tako osilila da je sada bez nje se ne može. Znači, pitanje ekonomije, ekonomija je nauko trivialna, ali je vrlo komplikovana, jer tako, teško je dati dijagnozu. Kao što je u medicini, najteže je dati dijagnozu. A kad daš pogrešnu dijagnozu, sve su terapije pogrešne. E, u ekonomiji svi se u to bakću i vi vidite kako. Zato ne treba licenca. Znači, ekonomija nije zanimanje. Za nešto što je ozbiljno zanimanje, treba licenca. Ne možeš ti biti lekar, trebaš imati papir da možeš ti da režeš čoveka. O državu i ekonomiju mi financije možeš da reže ko će. Nemaš ti nikakvu lice i tako dalje. Prema tome tebi se čini i ti onda narod ide u stampedo. U proizvodnji, u svom ličnom biznisu. Kad gaje maline, svi gaje maline. Odjednom se promeni situacija na tržištu. Bilo je to rentabilno, je se ručno bralo. Sad je došao kombajn. Taj kombajn ne može da uđe u brdske krajeve, može u ravnice. Ja sam gledao po Poljskoj. To su hiljade balinjaka, cena pala i šta će sada? Kad gaje svinje, svi gaje svinje. Padne cena svinja, poklaše svinje, svinja nema. Sad će krave poklati. Znači, ti moraš imati da 3-4 koraka unaprijed. A mi idemo dan za dan. Mi idemo kao društvo dan za dan. Pa zašto mi stalno imamo diskontinuitet?
Znači, ti imaš Balkan, gde 200 godina traje diskontinuitet. Svaki izbor na Balkanu su obračun sa prethodnim. Što možda ima smisla, ja sad neću da tu ulazim. Znači, ti nisi pogodio smer. Ovi kad... Ne dešavaju se izbori, tamo ide voz, menja se posada. Ovde sa menjom posada razvaljuje se i voz. I tako dalje. Prosto, napraviti društvo, napraviti sistem, napraviti državu, to svi smatraju da znaju. Svi neće niko da uvodi struju sebi, kao struje ubija. Svako hoće da se bavi politikom, tu je... E sada, kada govorite o ličnim financijama i kako izbeći u ovim kriznim vremenima taj stampedo, malo pre rekao ste, svi se odriču novca, odnosno svi se trude da ulože u nešto. Pa sad se daje i ušte čuva. Ali kako i da ne razumemo to kada taj novac koji stoji u banci ili slamerici, on gubi novac, on gubi vrednost. Dakle, mora se postaviti pitanje, kako je to moguće da kad štediš da da novac u banku, a ti si napravio takav model, to je nula. Je li tako bilo? I to svi pozdravljaju. A ko to pozdravlja? Pa pozdravi dužnici. Znači, ti imaš... Šta je glavna vest? Šta je glavni posle ove, kako se zove, pandemije, za koju ne znamo ni da li je bila, izgleda sada? Kad ste vi pitali gde su respiratori? Šta sa njima radi? Jeste pitali ga? Ti imaš habu, imaš jednu situaciju i onda ti imaš ishitrene poteze. Ishitrene poteze. E onda šta kad se desi obrnuto? Šta kad se desi obrnuto? A da li je to adekvatno poređenje? Imali smo požar. Pandemija je, uslovno rečeno, požar. Dakle, zdravstveni. I tada moraš hitro da reaguješ. Moraš hitro da reaguješ, ali ti da bi požar sprečio, ti prvo moraš imati protupožarnu zaštitu. Ti moraš napraviti zgradu iz koje možeš izaći. Ako bude požar, ja živim u centru Beograda u zgradi, ako bude požar, mi samo možemo skakati kroz prozor. Jer nema izlaza, nema dnevnog svetla u hodniku. Pustila je neka inspekcija da se to napravi. Razumete? Znači, ti moraš imati pripremljene aparate. Ne da ti gasiš čašom vode i da se međusobno svađamo i da kaputima gasimo požar. U kojoj zgradi može prići protupožarni aparat? Isto je sa pandemijom. Ti moraš da imaš sistem koji će delovati, koji će prvo otkloniti rizike, a onda kad se rizice dese, ti pritiseš ovo dugme, gasi požar. Pritisi te službe. Ne, mi gojimo prase u Uskrsa i Božića. Eto, to mi radimo. I zato jeste to problem. Problem je što društvo mora imati ugrađene stabilizatore u sistem, ugrađene alarme. Ne možeš ti da vidiš, ti moraš imati radar, evo ko sad se ratuje, pa moraš imati radar da ga vidiš na 100 km. Džabe ti čipci ga video, on te i pogodio. Znači, država je jedna vrlo, vrlo delikatna stvar. Ti moraš predviđati, moraš imati sisteme, moraš da smisliš kako. Ti nisi smislio. Ti nisi smislio, sad se dešava to i u svijetu. Ti nisi smislio. Kako to, recimo, da su nemački autoputevi najrentabilnija, ne plaća se putarina. Ne plaća se. Ne, ti napraviš zatvoren autoput, mi napravimo i onda sada ovi jadnici, ostaće im kokošinja s druge strane autoputa i onda će oni kukati, štrajkovati, tako. Ti nemaš master plan, ni o čem. Ti napraviš zgradu u kojoj ne možeš da uđeš. Napraviš garažu u kojoj ne možeš da uđeš. I ti to sve puštaš. Ti što više imaš, pa evo uzmite gradski prevoz. Gradski prevoz. Ti 1000 puta nešto radiš i šta je sada? I odmah kaže narod, nećemo da plaćamo. Ja sam gledao, ulaze oni kontrolori. Ova deca samo što ne tuku, oni rade za platu, oni izađu napolje. Hiljade ljudi će biti za nešto. Ja gledam, bre, na ulici ljudi se parkiraju, oni kažnjavaju onoga ko je stao da istovari dete, a onaj ko je na tratini nikom ništa, to je druga nade. Vi sad meni pokreći, to je Pandorina kutija. To je celina. To je ono ko kad doktor vas gleda, pa vas boli ovde u rame. A on kaže, šta je to, daj terapiju. Možda zato što nemaš kalcijuma. Nešto sasvim deseto. E, zato postoji stručnjak, zato postoji kompetencija. Je li ovde kompetencija izdignuta na nivo društvene vrednosti? Nije. Je li se desilo u EPS-u to što se desilo, hipotetički? I svi pričaju, čak i predsednik priznao da je 1,5 milijarda bačeno. I šta se desilo?
Šta se desi? I ako je to tako, onda je sve zaludno u ovo, onda je najbolje, što kažem Iva Andrić, u ćutanju je sigurnost. E pa, još malo da samo pričate, evo, za kraj, dakle, informacija da je država... Bilo bi ono dobro za pse. Aha, da, da je, da je uvesti porez na pse. Ne, pa to se neko setio. Ja bi dao jedan savjet vlastima da uvedu porez na lajanje. Jer sam pas po sebi nije problem. Problem je ako čini nered i ako laje, kad mu vreme nije. I da se uvede visoka stopa progresivna na lajanje kako pasa, tako i ostale. Vidjet ćemo da li će imati sluha za ovaj vaš predlog. Ono za što imaju sluha, očigledno, je razvoj srpskog fudbala, bar tako kažu ulaganja. Za posljednjih nekoliko dana 5 miliona evra Fudbalskom savezu, posljednji 2,5 miliona iz budžetskih rezervi. Mislite li da je to moglo bolje da se iskoristi? Zašto bi te državne rezerve smele i mogle da se koriste? Je li nacionalni stadion i fudbalski savez adekvatno ulaganje? Pa očigledno da je društvo koje ima kao vrednost hleba i igara, da spremno u to svašta da uloži. Prosto, šta je problem sa ovim zemljama koju i mi pripadamo, nismo jedina. Problem je što budžetski račun mora biti preciziran, mora tačno se predvidjeti zašto se troši i mora se poštovati ti razdele. Kod nas se to godinama ne poštuje, pa i vlast konstatuje da nije bilo završnog računa budžeta, pitaj Bogota. Budžetska rezerva služi za iznimne događaje koje se nisu mogli predvideti i što je društvo uređenije, to je budžetska rezerva manje učešće u ukupnoj državnim rashodima. Koliko ja znam, možda grešim, da ona iz godine u godinu raste i ona je prosto zavodljiva. To je razdeo gde diskrecione odluke vlade, što kažu, mogu doći do izražaja. Budžet prolazi kroz skupštinu, kroz štab, pa se nešto zna. To vam je koliko detetu vi dajete dnevno po 100 dinara za kiflu i to je budžetski razdeo. On kupi kiflu i možda kontroliš. A kad bi mu dao, recimo, 100.000 dinara, da ono samo raspodeli po svojoj volji, oni za 3 dana rekli, mama, ja sam gladan. Eto, to se desilo. Prosto, to je strašno njima uzbudljivo da imaju svoje sopstvene na dispoziciji i tako dalje. I prosto, ja mogu da razumem ministre, oni su emotivni ljudi i vole da budu nezavisni. I u tom smislu, vjerojatno je, bar ja ovo što sam mogao da pratim, ja to ne pratim posebno, da budžetska rezerva neprekidno raste, jer prosto daje komfor vladi da možda. Zašto si investira u klubove? Pa klubovi su privredna preduzeća i potpuno je besmisleno da ti decu lečiš SMS-ama, da daješ fudbalskim klubovima i onda, evo, predavno vi ste ove novine i vi na naslovnoj strani imate koji je fudbaler kupio koji Ferrari i koja se gospođica udala za neku fudbalera. To su sve meni vrlo simpatični događaj, ali što bi država plaćala to? Što bi država plaćala? Vi to... Ali očigledno navijači imaju veliku ulogu u izbornom procesu. Tribine, huk se daleko čuje. Kad oni viknu gore ovaj, dole ovaj, onda se to čuje. I verovatno je to zato, ja pretpostavljam. Dakle, više od igre. Više je to od igre. Više od igre. Kad već govorimo o toj igri, evo, dakle, Rasim Ljajić je rekao, hteo sam da budem predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, ali kada sam video kako sve to funkcioniše, srećan sam što se to nije dogodilo. I Rasim to rekao. E, pa stvar. A što je on hteo? To nije rekao. Pa dobro, Rasim je također zaljubljenik u fudbal. Molim? Rasim je također zaljubljenik u fudbal, da. Nije, ali mislim, ovdje se zaljubljenik, nek se meri ličim novcem. I Berlusconi je zaljubljenik, pa daje svoje pare, ako i daje. Razumijete? Problem je sporta. To što je to što treba privatizovati te klubove i da... Prosto to je biznis. Drugo je amaterski sport, drugo je sport u učionicama i tako da. Mi imate elite Beogradske gimnazije koje nemaju salu za fizkulturu. Nemaju. A ti gradiš to. Znači, jedno je amaterski sport, jedno je učenički sport, jedno je ovo. A profesionalni sport, profesionalni sport. A Zvezda i Partizan su profesionalne ekipe koje dovode milionske transfere. Ja ne vidim šta Srbija treba da to finansira. Trebaju srpski biznismeni da to kupe.
evo, ne kupe Rusi ovi, NIS, ne kupi Mišković, šta ja znam, ako to, to. To je biznis. To su ogromne, enormne zarade. I mi ne možemo to pitanje da rešimo. Zato što su tribine, kad neko sa tribina nešto poruči, onda se to i čuje. Ja mislim da je suština u tome. Hvala mnogo, profesor, što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Za više mudrosti na YouTube kanalu profesor Zec, je li tako? Da. Hvala pa mnogo. Pa nije, sloboda je prosto... Ono što je problem tog društva, problem je javnost. Javnost je jedno mesto gde društvo može tražiti samo korekciju, samo... To je najblagotvorija terapija. To je najblagotvorija terapija. Mi, nažalost, imamo 1000 tela koje trebaju da skreću pažnju na neko, na nešto, a oni se fino zaposle i ne skreću pažnju ni na što. Da, hvala mnogo što ste govorili za Probudi se.